to izjutro bilo, ovako kad sam ustala. Ja idem da pustim neke kokoške tamo, tamo sam vidjela i tamo tako sam pala. Depresija sam bila, ne znam ni šta je, ni kako je više bilo. Ja ste pucali noć, čula sam, ali kad sam izjutro ustala tako, vidjela sam. Ja sam tu pala, oni mi zapajali vodom i to je to.